4 kompleta, računari, odnosno laptopovi i projektori zajedno sa držačima, to je stalcima. To je donacija, da kažem, Ministarstva prosvete u okviru projekta digitalne učionice. Stalno se i konstantno radi na opremanju računarima, na opremanju škole i ovo nije prva donacija od septembra meseca, samo da spomenem da smo mi već dobili 22 računara, desktop računara početkom ove školske godine, avgusta meseca, jedan štampač takođe od Ministarstva prosvete. Pre dve nedelje smo dobili još jednu donaciju od kompanije Tigar Tires, koju se ovom prilikom zahvaljujem. Mi bez računara danas ne možemo apsolutno ništa uraditi i ovi računari i laptopovi, projektori itekako će značiti prvenstveno našim učenicima, a i pomoći nastavnicima u organizovanju njihovih časova. Znamo koliko je bitno da pratimo savremene trendove u obrazovanju, a svakako savremeni trendovi u obrazovanju jesu digitalna transformacija škole i idemo ka digitalnoj transformaciji naše škole sitnim, malim koracima, ali eto, savremenjujemo sve.